Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Aleksandar Pavić, politikolog i jedan od osnivača udruženja Mi glas iz naroda. Poštovanje, imenjači, dobrodošli. Bolje te našao, sad obično smo na vi, zato što mislim da ne treba se intimizirati pred kamerom kad govoriš o ozbiljnim stvarima, čak i kad je neko koga dugo godina poznaješ. Međutim, glupo je sada da smo na vi, pošto si ti isto deo Mi glas iz naroda, vrlo aktivan deo, ekstra aktivan deo i vrlo važan deo, tako da, evo, izvinit će nas gledalci, ali ćemo bar što se na početku emisije kad govorimo mi, bit ćemo na ti. Da, eto, ovaj, svakako mi je drago, evo, da i to, što se kaže, ozvaničimo, što bi rekli nekim rečnikom, da smo na ti od početka, ali evo, dakle, prvo da kažemo da ovde kod nas situacija u zemlji postaje onako vrlo interesantna, jer dolaze izbori, a s druge strane dobili smo jedan šamar u sred Beograda, za koji smo se i u principu ne nadali, jer nismo, nadali smo se da, jeli, da ga nikad neće ni biti, ali smo donekle i očekivali ovo, da će doći neko u Beograd, neki predstavnik Evropske unije, formalno najviši, a znamo kome polaže račune, i da nam kaže, gospodo, priznajte Kosovo. Da li to rekla de facto priznajte ili de jure, to više nema nikakvu značaj, jer put od de facto do de jure će biti samo u jednom potezu ruke, odnosno pera. Da, pa to je jedan od razloga zašto smo rešili da se angažujemo politički, je zbog politike, sramne politike vlasti prema Kosovu i Metohiji, politike Beograda, koje je neprihvatljivo. Tiho napuštanje sopstvene svete zemlje. To nije zabeleženo u istoriji Srbije. Da neko dobrovoljno napušta Kosovo i Metohiju. Da predaje srpski narod tamo neprijatelju, koji hoće da ga počisti. Još od dolaska na prednjačko-socijalističke koalicije na vlast 2012. godine, nije mnogo trebalo vremena, pa da se ja lično pobunim protiv njihove politike, kad su rešili da oni budu ti koji će da uspostave prvi u istoriji Srba uopšte tvrdu granicu između Kosova i Metohije i ostatka Srbije. Oni ne znaju da su oni s time sebe obeležili i sebe obeležili u istoriji. To je beleg koji ne može da se opere, može da se opere samo na jedan način, da oni to povuku, da izbrišu tu granicu. I bilo bi najbolje i za njih i za sve nas kad bi oni to uradili. Ja to ne očekujem od njih i zato je jedan od razloga zašto sam se ja aktivirao, zašto si se ti aktivirao, zašto su se mnogi aktivirali, zato što jednostavno ne možemo to više da gledamo. Ja ne želim da budem deo generacije koja je predala Kosovo i Metohiju. To je sramota koju niko od nas ne bi mogao da opere. Naprednjačka socijalistička vlastnost je dovela do toga da je ostao praktično samo još jedan korak koji od nas traži Zapad, a to je da im damo faktičko ili de jure priznanje, zato što su praktično sve drugo predali. Sve su drugo predali. I policiju i sudstvo raspustili, razoružali narod na Kosovo i Metohiji. Uzgred rečeno, sada pokušavaju da razoružaju ostatak Srbije. To je posebna priča. To je nešto protiv čega ćemo isto da se borimo. Oni se ponašaju bukvalno kao produžena ruka okupatora. Sve su, pozivni broj su dali. Naterali su Srbe sa Kosova i Metohije, pogotovo sa severa, da se integrišu u institucije. Sad ih nagovaraju da uzmu tablice RKS.
jer bez tih tablica neće moći da voze. Neće moći da voze kola. A da bi uzeli te tablice, oni moraju da uzmu i ta dokumenta važne države. Znači oni bukvalno ponižavaju naš narod na severu Kosova i Metohije. Nažalost, ostalim Srbima, kojih ima više južno od Ibra nego što ima severno od Ibra, da ne pričamo. Ali sever je bio taj koji je bio tvrđava. Pre nego što su oni došli na vlast, oni su razorili tu tvrđavu iznutra preko njihove, ja moram da kažem, izdajničke srpske liste. Sramota je za svako ko je deo srpske liste. Vi ste ti koji ste pristali da umesto legalnih institucija države Srbije i parlamentarnih stranaka koje sede u parlamentu, to jest u Narodnoj skupštini Srbije, da vi budete zamena, to je apsolutno nešto, teret s kojim ćete vi morati da se nosite, sa kojim ćete vi da se suočite i sa svojim potomcima i da na kraju da se suočite sa sobom u ogledalo. Kažem, jedini način da sperete tu ljagu je da odbacite sva vaše dosadašnja dela, da odustanete od ovoga procesa integrisanja. Ti to sad čak i si bolje upućen od mnogih, pa i od mene, kako je situacija i u Preševu, Bujanovcu i Medveđi. Tamo se polako isto predaje narod srpski i srpska zemlja se predaje separatistima. Oni koji žele da pripoje i taj deo srpskih zemalja Velikoj Albaniji. To je glavna tekovina naprednjaško-socijalističke vlasti. Ovo sve drugo, putevi, za koje mi plaćamo duplo više nego što se plaćaju inače u ostatku Evrope, stadioni sa naduvanim cenama, za sve to se mi zadužujemo. Ali čak i da nije tako, da li bi, ja nisam spreman da prihvatim to, da mi trampimo Srbe na Kosovo i Metohiji i srpske manastire i srpske crkve i tu krvljom natopljenu zemlju za neke materijalne blagodati koji su uzgred rečeno lažne, koji su privremene, koji isto tako nisu naše. I Ursula von der Leyen je došla zajedno i sa Lajčekom, Escobar, svi ti, sva ta galerija likova, oni od nas samo traže još jedan korak da bi mogli da posle mašu pred svetom da se, evo, Srbi su se odrekli Kosova i Metohije. Tako da, ništa to nije iznenađujuće. I to je direktna posledica ove sadašnje politike koje sadašnja vlast vodi prema Kosovo i Metohiji od njihov dolaska na vlast 2012. Prvo su napravili tvrdu granicu, a posle toga su prihvatili Briselski sporazum, prvi pa drugi, gde su ukinuli institucije države Srbije na Kosovo i Metohiji. A sada smo mi tamo neko strano telo, s tim što je Tapija ipak naša na tu zemlju, da ne pričamo o Metohiji koja se izbacuje iz upotrebe, samo se kaže Kosovo. Da pitate bilo kog stranca da vam kaže Metohija, šta je Metohija, skoro niko ne bi znao, se možda bivše Jugoslavije, oni su čuli za to, vi ostali samo znaju za Kosovo. Ako su i čuli za Kosovo, čuli su samo za Kosovo, bez reči Metohije. A to se namerno ukida, zatire se trag svega toga i na samom terenu to možemo da vidimo. Dakle, fizički se uklanjaju tragovi Srba na Kosovo i Metohiji. Da. I vlast iz Beograda na to ćuti. Najviše što imamo je kuknjavu i apele, koji su apsolutno besmisleni i oni to dobro znaju. Prvo je, smo imali jednog Smizdravca koji se zvao Marko Đurić. On sada doleće u Srbiju na vojnim transportnim avionima američkim. A u Americi, inače, govori da je Srbija se je zalaže ne samo za EU integracije, nego za evroatlantske integracije. To nije politika koja je usvojena inače nigde zvanično, da mi želimo da postanemo članica NATO-a. Preko 90% srpskog naroda u svim anketama je protiv toga. S kojim pravom Marko Đurić to radi? I sada imamo njegovog naslednika Petra Petkovića, koji se ubi od
toga da ili kuka ili da glumi političkog analitičara. Ko da mi ne znamo. Evo još kaže, kad god se desi neko novo hapšenje, neki novi čin terorizma protiv srpskog naroda na severu, eto još jednog dokaza da Kurti nije za dijalog. Stvarno. Baš nam je on trebao da nam to objasni. Jel za to služi Kancelarija za Kosovo i Metohiju? Pa naravno da ne treba da služi, oni su na to sveli. Oni su jednostavno praktično peru tih u predaju Kosova i Metohije, i moram tako da se izrazim, zato što nema drugog načina da se to objasni, a to je ono što se upravo dešava. Pri tome, sada je državna politika da ti pregovaraš o statusu Kosova i Metohije, da ti pregovaraš isključivo sa neprijateljima. Nema nigde Rusije, nema nigde Kine. Potpuno si upućen na one koji u stvari žele da ti to otmu. Šta to govori? Rusi iz daleka komentarišu, oni su, jasna je stvar, oni su rekli da će da pomognu, ali da mi moramo da tražimo pomoć. Mi ne tražimo pomoć. I šta nam to govori? Da ne pričam dalje o svim tim aktima koji su napravljeni svih ovih godina, o tihom i podmukom povlačenju Srbije sa prostora Kosova i Metohije u svim oblastima. Znači, pomenuli smo policiju, pravosuđe, raspuštanje civilne zaštite, davanje telefonskog pozivnog broja, i oni su preko MTS-a, upravo Srbi sada dobili poruke da moraju da registruju, da treba da registruju svoja kola na RKS tablice. Gde Vučić sada kaže ne damo, ne damo. Zbog toga su Srbi izlazili na barikade, između ostalog, pa ih je on lepo zamolio, molio ih umilnim glasićem da sklone te barikade. Čak mu je rečeno, i to od jednog Srbina koji je pristao da bude deo policije, da će da ih love kao zečeve, ipak su se sklonili sa tih barikada i šta se desilo? Pa love ih kao zečeve. I ovaj miting, sramni miting koji je bio u Beogradu ovog leta Srpske napredne stranke, gde su oni više hiljada Srba sa severa Kosova i Metohije u autobusima dovezli tamo da slušaju besmislene reči čoveka koji ne zna kako da opere i opravda svoju bukvalno prodaju Kosova i Metohije. U isti dan kad je Kurti najavio da će da useljava svoje lažne gradonačelnike u zgrade opština, tri opština na severu Kosova i Metohije, a prvi su useljeni tokom, mislim da je bio to drugi valjda onaj po redu, onaj protest Srbije protiv nasilja. Deo prilike tada prozapadna opozicija uradila svoj deo, gde su pozvali narod da izađe na ulici, da ne ostane tamo do ispunjenja uslova, da bi svi oni napustili taj narod koji izašao naivno, da to ustane kao protiv nasilja, ostavili ih na autoputu 2 ujutru, dobro se sam, to se sećam tih scena, kako Srđan Milivojević, bivši otporaš, poziva ljude da ostanu tu, ljudi, ne razilazimo se, to je bila negde ponoć, da bi par sati kasnije on otišao kući i onda ljudi kad su shvatili da su na autoputu ostavljeni sami, onda su se oni razišli. Ali to je bio dan kada se useljavao prvi lažni gradonačelnik u opštinu, a mislim da je Severna Mitrovica bila. Znači, prvi deo, akt, poslednji akt izdaje Kosova i Metohije. Prvo je pomogla ova koalicija koja sad izlazi na izbore kao Srbija protiv nasilja. Oni su bili babice prve, a onda su naprednjaci uredili ovaj drugi deo, kad su sklonili više hiljada Srba sa severa Kosova i Metohije, da bi omogućili Kurtiju da što lakše useli svoje bandite u zgrade opština na severu Kosova i Metohije. Či, mi smo sa time suočeni, ovo je strahovita izdaja. Ja sam svih ovih godina gledam da koristim tu reč što manje, zato što je toliko puta korišćena, opravdano, ali mora, ja, bar je moj stav, ako suviše puta koristiš neku reč, ljudi će da googlaju i na kraju više neće, izgubit će svoje značenje. Stvarno nema adekvatnije reči i oni stvarno misle da mogu da i dalje da nam zamažu oči, da evo, novi stadion i Expo,
ovo, ono, da bi povremeno stidljivo rekao da će, recimo, Vučić je danas rekao, to je bilo na skupu u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti, još jednoj instituciji koja je potpuno postala irelevantna i čak i sramotno, sramotno irelevantno po svim nacionalnim pitanjima, gde je on otprilike rekao da se plaši i da će iduća godina bude još gora. Pa kako mi pomažemo da bude još gora? Time što ohrabrujemo Kurtija da bude još agresivniji, džabe je pokrenuta taj blef sa vojskom po dizanju borbene gotovosti, to je provaljen blef, niko u to više ne veruje. Misliš, sad i da on kaže to, da će ovi da nastave i da neće ni da se obaziru? Pa zašto bi se obazirao, i svaki put je vojska vraćena? Dovoljno je bilo da Hill to zatraži i da se to desi. Ali mi smo, da, ali izvini, mi smo imali, mislim to bilo pre otprilike godinu dana ili tako nešto, imali smo i ruskog ambasadora na administrativnom prevozu. Da, otišao je u kasarnu u Raškoj, tako. Da, i ta, bukvalno bio tamo na, pa skoro da smotri vojske. I ruski ambasador je zloupotrebljen. To jest, autoritet Rusije preko ambasadora u Beogradu je zloupotrebljen i na kraju naravno da nije bilo ništa. I šta će da bude? Evo, čak i kad se ovo desilo u Banjskoj. Meni je jasno, ja sam slušao pažljivo šta je pričao Dragomir Anđelković i ja se slažem sa njegovom, da ja sada ne ponavljam ono što on ispričao. To objektivno rečeno, za to je odgovorna Srpska lista, to je ona koju je napravio. Zato što je Radojičić bio potpredsednik Srpske liste. I to je bio još jedan katastrofalan čin. I tada, kad su okružili manastir Banjsku i kad su upali u manastir, zašto tada nije naša vojska ili žandarmerija reagovala? Izvinjam se. Nego, znači, ni tad nije iskorišćena nikakva prilika za to, da ne govorimo ta tri Kurtijeva policajca koji su prešla administrativnu granicu, uhapšena pa puštena na pritisak zapad. Znači, oni mogu da vršljaju gde god hoće, a mi ne možemo da ulazimo na svoju svetu zemlju. To je glavna tekovina srpsko-naprednjačke, socijalističko-naprednjačke vlasti. I polako, sigurno, distanciranje od Rusije. Danas su dobili hitac upozorenja od Lukašenka. I to treba reći. Danas je 20. novembar. Lukašenko je jasno tražio da se Srbija već jednom izjasni šta želi. I da nisu dovoljne samo reči, nego i dela. Da si ti na rečima kao za nastavak saradnje, pa i privredne sa Belorusijom, a da se u praksi ništa ne dešava. I on kaže, pa dobro, neka im je prosto, ako su oni zaboravili svo dobročinstvo koje smo učinili, mi da ne zaboravimo Lukašenka i njegov dolazak ovde za vreme bombardovanja. I to je sramota. To je sramota. Kao što je sramota što se Vučić krije, uopšte nije nikakve, nismo imali fotografije njegovog sastanka sa Putinom sad nedavno. U Kini. Kao imao je neformalan sastanak, ali moram da kažem ovo, na web sajtu Kremlja, to je predsjedničke administracije, tamo su navedeni čak i neformalni sastanci koje imao Putin, Srbija se ne pominje čak ni kao neformalni sastanak. Znači, to je sramota, a kad je trebalo od Putina da se izmoli nekoliko miliona evra, da se privede kraju hram Svetog Save i da se ubiraju politički poeni na dolazak Putina, na njegov dolazak u hram, silna zahvaljivanja, potpuno opravdana, onda je bilo sjajno. Pa da dođe Putin na smotru, na paradu, upriličeno povodom oslobođenja Beograda, pa kisne čovek tamo ispred Siva, onda je bilo sjajno. Međutim, sad kada Hill se mršti na to što se ti viđaš sa Putinom, onda se ti više ne viđaš sa Putinom i onda je sve to zaboravljeno. Da ti pomagao svaki put pred izbore, ili te primi, ili ako ništa drugo, bar imate telefonski razgovor, sad ništa od toga. To su stvari koje čine od Srbije da delujemo kao da smo neke hijene. Mi to nismo.
I mene to vređa, to je sramotno. To onda kalja obraz svih nas, takva vrsta ponašanja. Ja moram samo da poredim, stalno to radim, kako se ponaša Dodik. Evo, on će da ide. On je javno rekao svima da će da ide u Moskvu, da će da se vidi sa Putinom. Mislim da mu je to treći put ove godine, razmenili su odlikovanja. Ako može Republika Srpska, pa zašto ne može Srbija? To postoji samo jedan razlog. Zato što ili je nedostatak hrabrosti od strane državnog rukovodstva Srbije, ili su neke obaveze ili ucene prema Zapadu ili od strane Zapada, bilo kako bilo, to su neoprostive stvari. Evo ono što svakako jeste i budi uvek pažnju, dakle, to je ono što NATO radi ovde. Vidimo Stoltenberg obilazi, evo, bio je na Kosovu i Metohiji i tako dalje, pa u Bosni i Hercegovini i ovde kod nas, u Beogradu. Koji je njegov cilj uopšte? Šta je to, provera samo, provera stanja na terenu ili koji uopšte značaj ima njegov dolazak ovde? Oni su jako zabrinuti zbog Republike Srpske, to je zbog delovanja Dodika, koji otvoreno sarađuje i sa Rusijom i sa Kinom i sa Orbanom. I oni hoće na svaki način da suzbiju taj ruski uticaj, kako oni kažu maligni uticaj, i hoće da vide da li mogu da računaju možda na pomoć Srbije da pritisne Dodika, na kooperativnost, da se završi ta tiha predaja Kosova i Metohije. I ne treba poceniti, ja sam to iskusio, Zapad šalje ti, stalno ti šalje i zaslanike neke. Stalno, stalno. Znači, i oni ponavljaju istu priču. I to je jedna vrsta psihološkog pritiska i jedan od načina da se ti tome suprostaviš, osim da kažeš ne, je da razgovaraš i sa drugom stranom, da održavaš bar ravnopravno odnos. A mislim da treba favorizovati prijatelja. I to je način da ti neutrališeš tu vrstu pritiska i, nažalost, mi vidimo da se to ne radi. NATO je vrlo zabrinut zbog katastrofe koji su ušli u Ukrajini i može lako da bude da će oni probati da otvore ovde neko žarište ili da probaju da iskoriste priliku baš pošto gube žestoko u Ukrajini, da bar ovde konsoliduju NATO tako što će na jedan ili drugi način pacifikovati Srbe sa obe strane Drine i da pokušaju da apsorbuju i srpski prostor u NATO ili da nas bar neutrališu. Zato je NATO nevjerovatno važno da ovde drži svaku vrstu prisustva, da snime situaciju i možda da pripreme teren za otvaranje nekog novog žarišta. Jer čim je Zelenski pre neki dan pomenuo da treba gledati Balkan, da očekuje da će sledeća kriza biti na Balkanu, te reči Zelenskog je ponovila i podržala Alicia Cairns, koja je na čelu britanskog odbora. Već smo se upoznali, što se kaže, da. Tako narod se upoznao s njom i s njenim pričama o spoljnopolitički odbor. Da, udaru na Srpsku pravoslavnu crkvu, na da, srpski da. Narod i ostalo, da. I dva meseca kasnije se desila Banjska. E sada, ona je pre nekoliko dana ponovila, to je podržala reči Zelenskog, što znači, a ono je dokazano, Kit Klarenberg sa Grey Zona je o njoj pisao i dokazao da ona stvari dugogodišnji agent MI6, kada ona tako nešto kaže, Zelenski zajedno sa njom, oni su oboje su eksponenti, instrumenti zapadne te angloameričke duboke države, možemo da budemo sigurni da oni spremaju igranku novu, da planiraju da nam ovde otvore žarište, tako da moramo da budemo spremni na to. Da li, kako se mi spremamo na to? Tako što klečimo pred neprijateljem. Tako ne može da bude. Ja sad moram da kažem i ovo. Ja, biračko telo naprednjaka je inače po istraživanjima od ovih stranaka koji su parlamentarne najrusofilskije biračko telo koje postoji. Ja moram da uvažim to da jedan deo tog biračkog tela iskreno misli da Vučić vodi jednu miloševsku, mudru politiku
izbjegavanja sukoba dok mi ne ojačamo. Međutim, ja se naravno ne slažem sa tim njihovim stavom, ali ja mogu da razumem to da oni veruju to. Međutim, ja samo kažem, pa pogledajte, što se kaže, po plodovima ćete ih poznati. Šta su plodovi toga? Šta mi dobijamo? Da li mi postajemo vojno jači? Jeste. Vojska je jača nego što je bila. Hajde da kažemo i to. Vojska je jača nego što je bila kad su naprednjaci i socijalisti došli na vlast. I to ne može da se porekne. Diže se opet namenska industrija, apsolutno, iz pepela se diže, na tome svaka čast. Ja samo mislim. Prvo, meni stvarno nemam razumevanja za ovu politiku prema Kosovu i Metohiji. Drugo, iz svog sopstvenog iskustva, a imamo i primer Republike Srpske, mislim da je mnogo bolje reći, imati svoje crvene linije i reći ne, neprimerenim zapadnim pritiscima i u isto vreme razvijati što tešnje odnose sa prijateljima. A imamo stvarno sada ono što nismo imali 90. godine. Imamo dve globalne sile koje nas podržavaju onome što je nama najvažnije. Mi to skoro uopšte ne koristimo. Ja sam siguran da kad bi mi pitali Ruse za pomoć, da bi oni morali da nam odgovore pozitivno, i zbog svoje javnosti, i zbog svog međunarodnog prestiža. A isto tako zato što je njima važno da Srbija ne padne, ne poklekne, a važno je i Kinezima. Ako Srbija padne potpuno, a nije pala potpuno, se razumemo, možemo mi da pričamo Srbije kolonizovana pod okupacijom, ovo i ona činjenica sledeća. Zbog volje naroda većinske nismo uveli sankcije Rusiji, bar formalno. Ovde se gradi ta brza kineska pruga koja treba da spoji Budimpeštu sa Solunom i posle sa Pirejem. To je važno i za nas. To je važno i za Kinu i za Rusiju. To je važno za multipolarni svet. To je važno za BRICS, ajde da kažemo. I mislim da mi pripadamo tom multipolarnom svetu. Mislim da mi treba da budemo jedan od njegovih glavnih punktova i njegov avangard u Evropi. I da će nama biti bolje zbog toga. I da ćemo mi imati mnogo veću specifičnu težinu i prema neprijatelju, što mi imamo dublju saradnju sa tim globalnim jugom i sa dve vele sile kao što su Rusija i Kina, koji su čine osovinu ovog multipolarnog sveta u nastajanju. Da, i ono što se isto dešava ovde, dakle, uz cijelu ovu priču o napetosti oko Kosova i Metohije, Republike Srpske, izbori koji su bili u Crnoj Gori i sve ostalo, neko sa strane kao da želi da se ovde to desi, da bi jednostavno rasteretio sebe. Interesantno je ovo, eto, oko Zelenskog što je pričao. Mi vidimo da je on smenio tamo jednu ženu koja je bila na prvom načelnom mestu jednog sektora ukrajinske vojske, da se priča o nekakvoj korupciji tamo protiv koje se on bori i ostalo. Dobili su poziv, dakle, da se otvore pregovori za članstvo Ukrajine uz Moldaviju, da se otvore pregovori sa Evropskom unijom. U isto vreme, ovde su zemlje, evo, ajde, ne mi, ajde, evo, mi nismo još, jeli, taj poslednji čin odigrali, ali evo, Crna Gora ispunjava sve zahteve Evropske unije. Severna Makedonija je već, ja mislim, ispunila sve koji su je formalno javno dali. Sad idu pojedinačne, ali sad će Bugari tražiti da budu konstitutivni narod, da bugarski jezik bude ravnopravan i tako dalje. Da oni priznaju da je makedonski jezik u stvari dijalekat bugarskog i ostalo, sve kroz razna poniženja su prošli i traži se još, ali nema tog napretka, a Ukrajina kao da, maltene, da će biti priča, evo, od sutra ste već članice Evropske unije. Da. Pa, zato što se članstvo Evropske unije davno koristi kao sredstvo za iznuđivanje ustupaka i sredstvo širenja geopolitičkog uticaja. To apsolutno nema veze sa standardima. To je davno jasno. Nažalost, ta Evropska unija, njena privreda je u padu, i koju ona perspektivu nudi?
ona nudi perspektivu toga da ti da živiš sve lošije, a da u isto vreme prihvatiš postulate tog, da kažemo, globalističkog pogleda na svet, gde ti prihvataš tu zelenu agendu koja omogućava velikim korporacijama i međunarodnim strukturama da nadziru svaki aspekt tvog života, i privrednog i ličnog, uvođenje velikog brata u sve aspekte života opet. Ja ne znam zašto bi mi bili u to uvučeni. Mi nemamo nikakve veze sa tim njihovom politikom, niti smo bili deo te kolonijalne zapadne hidre koja je harala svetom, koja je napravila ove veštačke granice i u Africi i u Aziji, bar dobrom delu, jednom delu Azije, uključujući Bliski istok. Zašto bi mi sada odjednom prihvatili da nosimo taj njihovu hipoteku, kad mi za to nismo odgovorni? Ni malo. I zašto bi mi bili uvučeni u sukob koji očigledno se rađa između tog političkog zapada i islama? Pogotovo što je islam u mnogo čemu, mi sad imamo mnogo više zajedničkog sa islamom nego što imamo sa zapadom, sa zapadnim hrišćanstvom, koje potpuno se otuđilo od svojih korene. Islam čuva svoje korene, čuva tradiciju, čuva svest o tome šta je čovek. I ako ništa drugo, oni ne veruju da je Isus Hristos Boži sin, ali veruju da će on da se vrati. I tu imamo sličnosti, dok što je rekao Abti Alaudinov, komandant odreda Ahmet, mi muslimani i vi pravoslavci zajedno čekamo povratak Isusa Hrista. I nas je i pozvao Kadirov, i preko predsjednika Akademije nauka Čečenije, koji je ovde boravio u Beogradu radi promocije prevoda svoje knjige na srpski jezik. Ja sam bio u Ruskom domu, to sam slušao. Ja sam apsolutno za to, i taj islam, naravno, mi da smo teli, mi da verujemo u islam i u Koran, mi bi postali muslimani, mi smo pravoslavci, ali imamo to zajedničko. Sada, zašto onda, to je ono što isto loše, što mi ostajemo na tom takozvanom evropskom putu, što se širi taj maligni uticaj zapada, širi se kod nas, preko političke klase, sadašnje u Srbiji. Zašto da mi budemo uvučeni u taj bolesni poredak? Mi treba da budemo sa većinom čovečanstva, to je mesto gde mi pripadamo, i ta saradnja na toj vrednostnoj osnovi, gde mi zajedno sa svim narodima koji drže do svoje tradicije ćemo da se borimo protiv tog malignog globalizma zapadnog i tog novog svetskog poretka koji pokušavaju da uspostave svuda i na svakom mestu na zemaljskoj kugli. Da, i ono što se isto govori sada, dakle, u kontekstu onoga što sam ti isto pitao za članstvo Evropske unije Ukrajine, evo, vidimo sad da se javio i von Rasmussen, bivši generalni sekretar NATO-a, je izjavio da Ukrajina bi trebalo da dobije ponudu da se učlani u NATO bez ovih teritorija, kako on kaže, koje je Putin uzeo, da. I da se to ponudi Kijevu. I da kaže, to bi Putina odvratilo od toga da nastavi sa invazijom na Ukrajinu, on onda ne bi smeo, zato što bismo imali član 5 i koji bi se primenjivao na Ukrajinu. Pa, naravno da su to besmislice, zato što je Rusija između ostalog intervenisala u Ukrajini upravo da bi sprečila njen ulazak u NATO. I za Rusiju je neprihvatljiv ulazak na Ukrajinu u NATO. Bilo koji deo Ukrajine, izuzev možda zapadnog dela Ukrajine, možda. A nisam siguran i za to. Tako da bi to bio samo recept za nastavak rata. Oni to znaju, ali oni sad pokušavaju da nađu neki način da umiju ovaj njihov ogroman poraz i da bar zamrznu situaciju na terenu, jer oni vide da svakim danom ukrajinska
vojska gubi svoje pozicije. Ali ja moram da kažem, ima nas nekoliko koji smo to govorili od početka specijalne vojne operacije. Prvo da će Rusija da pobedi. Da nema šanse Ukrajina, ni sa, ni bez zapadne pomoći da pobedi Rusiju. I da je Rusija jaka, da ona se suprosti celom NATO paktu ako treba. I sad se vidi da smo bili u pravu. Mislim, ja to moram da kažem, ne zato što ja hoću da istaknem da sam ja bio u pravu, nego zato što ima mnogo ljudi koji dalje smeju da se pojavljaju pred kamerama, koji su proricali rusku propast, koji su bili sigurni da će sankcije da upale, da će da Putin ima rak, da će da se krije u bunkeru. Ne znam kakve smo sve gluposti čuli, pa kad se samo pojave Leopardi, pa Abramsi na terenu, pa ima da nastane ruska bežanija. Da, izvini što te prekidam, evo, članak, nije bitno, ajde, ko je napisao, 22. mart 22. Rusi imaju goriva, hrani, municije još samo za 3 dana. Evo, moj, da. Evo, to sam pronašao u arhivi već tog poznatog portala i televizije, mada autor nije toliko poznat, ali hoću da kažem, dakle, zaista interesantno, eto, 22. marta, mislim, prošle godine, da imamo neke posledice, i više od godinu i po dana. Nemamo neke posledice za te katastrofalne analize, mislim, jer ti možeš, da se ti dalje pojavljuješ kao neki analitičar, sve si promašio, fundamentalno si sve promašio. Da, više puta je objavljivano, ne samo kod nas, to su čitali te mainstream medije na zapadu i te kvazi analitičari, uključujući i penzionisane generale američke, koji su isto to govorili, i da će da uspe ova ukrajinska kontraofanziva. To je govorio Petreus, to je govorio Hodges. Mislim, onda se vidi, šta su oni u stvari bili, kakvo oni imaju uopšte, kakve su njihove kvalifikacije, u ostalom, koji su to rat oni dobili? Koji su to rat oni dobili? Posle Korejskog rata, koji je bio nerešen rezultat, 52. godina, koji su rat Amerikanci dobili? Osim, ako računamo Granadu, 82. godine, ja mislim, i to jedva, Marinci protiv ovih oružanih kubanskih studenata, mislim, tamo na Granadi, jedva su izašli na kraj sa njima. Dobro, zbacili su Noriegu, da. U Iraku, na kraju, šta su uradili? Samo su destabilizovali Irak. Sigurno da nisu tamo uspeli da ga preobrate na svoju stranu. Afganistan, morali su da pobegnu iz Afganistana posle 20 godina. Gde su to oni dobili rat? Gde? I onda oni su pričali o besmislici. I onda ti stvarno postaviš pitanje, pa kako je to vojno obrazovanje koje sad dobijaju američki oficiri. I mi vidimo, kad vidimo te izuzetke, kao što je Douglas McGregor, koji je penzionisan u činu pukovnika. Zašto? Pa zato što je pričao neprijatne istine. Inače, važio za jednog od, možda najvećih, sigurno najvećih umova u američkoj vojsci, vojnih umova, ali je on marginalizovan. Znači, oni su čitali te kvazi analitičari, slušali te generale koji su govorili da će ukrajinska kontraofanziva da uspe, da će Rusi morati da se povuku, da će biti probijena, i predsednik Srbije je to rekao pre koji mesec, kad je počinjala kontraofanziva, on je dao svoje predviđanje da će da bude probijena ruska odbrana, on je to rekao, i sad se pitam, ko njega savetuje? Ko je njemu dao tu analizu? Ili šta on čita uopšte? To je bila pogrešna analiza. Ja znam, zato što sam to pažljivo pratio, a ja znam šta sam ja govorio. I još nekoliko ljudi, isto tako, ne možeš, vidi se ko je jači, samo računaj, izračunaj ko koliko proizvodi. To su čak i Britanci, ne možeš da čitaš ruske izvore, čitaj recimo britanske izvore. Ovaj institut Rusi, Royal United Services Institute, najstariji vojni think tank britanski, koji je još negde u leto 2022. godine izašao sa analizom povratak industrijskog ratovanja, da su oni, čitajući između redova, ti si mogao da vidiš tad da Zapad se opasno deindustrializovao i da moraju
ako žele išta da urade, da moraju hitno da podignu proizvodnju svoju svog vojno-industrijskog kompleksa, ali oni nisu sposobni da to urade tako brzo. Treba im puno vremena, za to vreme Rusi mogu da završe posao u Ukrajini. Znači, Rusija sada proizvodi više ovih osnovnih stvari, kao što su artiljerijska oko oružje, municija, tenkovi, više nego ceo NATO pak zajedno. I kakve šanse može da ima NATO? Mogu da imaju jedinu šansu ako pribegnu nekim iregularnim sredstvima. I to je jedini način. Inače, drugčije, nemaju čemu da se nadaju. Rusija, ako želi, ona će da uzme celu Ukrajinu. Ili će da uzme onaj deo koji njima odgovara, da celu Novorusiju do Odese. I sada mogu da, ono što Zapad može da uradi, što su sad uradili, otvorili jedno novo žarište, to je u Gazi, to jest u Izraelu, mogu da otvore možda još neko žarište, da te sada Moldavci jadni budu sledeće topovsko meso. Vidim da se, to je u medijima sada isto puštena vest, da se kopaju rovovi prema Pridnjestrovlju, to je moglo da se očekuje, na to se tipovalo već pre nekog vremena. Ali to je sve kupovina vremena Zapada. Oni mogu samo da nalaze novo topovsko meso, ako su narodi dovoljno naivni i glupi da prihvate da budu topovsko meso, američko. Inače, nemaju oni šansu protiv Rusije. Rusija je najjača kopnena sila na svetu danas. Amerikanci, Zapad, oni su ekspedicione vojske, oni ne mogu da se nose kontinentalno sa Rusijom. A neće uskoro moći da se nose ni sa Kinom. Ima mnogo tih spinova medijskih, evo Zelenski govori da su proterali Rusiju iz Crnog mora, da ona više ne može da ga koristi vojno, pa onda da je završena era ruskog uticaja zato što Francuska nije dala vize ruskoj delegaciji kada je bilo zasedanje UNESCO, pa onda da su prešli Dnjepar i tako dalje. I gomila tih nekih priča, dakle, na sve to kaže, zamrzavanje sukoba nije opcija za Ukrajinu, kaže. Svaki pregovor i svako obustavljanje vatre je kontraproduktivno. Vidimo da je i David Cameron bio u Kijevu, onda čuli smo Šolca, kaže, zvao sam Putina i rekao sam mu da načini prvi korak ka miru, to je da povuče trupe iz Ukrajine i ostalo. Znači, to su neke izjave koje zaista, da je neko pao s Marsa, verovatno bi shvatio da nisu baš adekvatne. Da, ja sam počeo malo da se osmehujem i onda, zato što su stvarno besmislene izjave, ali nije smešno zato što znam kolika je pogibija nepotrebna, izazvana. Stotine hiljada ukrajinskih života su uzalud bačene. To je, da ne govorimo ko zna koliko, preko milion ranjenih, obogaljenih. Radi ispunjenja nečih suludih imperialnih ambicija. Zelenski i Netanjahu su u sličnom položaju. Oni su zarobljenici svoje politike. Zelenski, posle svega što je pričao, obećavao i da će da... Oni već trebao da budu na Krimu, po obećanjima njegovim. I pa pre toga i Arestovića, dok nije se distancirao, pa Podoljaka, pa sve te bulumente oko Zelenskog. Su pričali svašta. Trebao već da budu do sada na Krimu. I Petreos je to isto pričao. Već je trebao da budu na Krimu, već je to trebao se... Kako on sad može da odjednom promeni ploču, on će da ispadne gubitnik. E tako isto i za Netanjahua. Netanjahu je rekao, on je postavio takve maksimalističke ciljeve, da sve manje od toga je poraz, politički poraz, za Netanjahu to znači i zatvor, isto za Zelenskog. Šta on može da očekuje? I on može da očekuje u najmanju ruku pad sa vlasti, a ne verujem da bi dugo živao. Mislim, jedno od mojih predviđanja na početku ove godine je bilo da Zelenski neće dočekati kraj godine živ. Ajde da vidimo baš da li će dočekati kraj godine živ. Ali on mora da igra ovu ulogu. On je imao priliku.
imao je priliku mart-april 2022. godine da sklopi mir. Čak tada je Rusija bila spremna da se vrati na početne pozicije. I da potpuno sad razjasnimo stvari, izašli su dokumenti koji jasno govore o tome da je ono povlačenje rusko iz okoline Kijeva u martu mesecu i u početkom aprila 2022. godine bio gest dobre volje od strane Kremlja u cilju sklapanja tog mirovnog sporazuma gde bi se Rusija vratila na početne pozicije od 24. februara, a za uzvrat bi Ukrajina pristala na neutralni status. I Zelenski bio spreman da to prihvati. Onda je doleteo Boris Johnson i rekao, došao u Kijev i rekao, Zapad, ti možeš da prihvatiš, ali Zapad to neće prihvatiti. I oni su gurnuti u ovu masovnu pogibiju i u gubljenje teritorija, na kraju će da izgube i tu kvazi državu. I posle toga Zelenski, kad je prihvatio to, čemu on ima da se nada sada? On ne može više, nema taj kapacitet da bude taj koji će da pregovara o miru, da sklopi mirovni sporazum, i on to zna. I onda mu jedini adut da proba opet nekako da uvuče Zapad dublje u tu njegovu, nesretnu, tragičnu zločinačku avanturu, jer on nema drugog, on otišao je predaleko. E, to isto važi za Netanjahua, ali to isto jako opasno. Jako opasno, zato što postoje ti krugovi koji njih podržavaju, neokonzervativni krugovi u Americi i ti otrovni imperialni krugovi u Velikoj Britaniji, oni to isto žele. Oni neće da prihvate poraz, ne mogu da se pomire sa pobedom Rusije i ne mogu da se pomire sa gubitkom uticaja na Bliskom istoku i oni su spremni da idu daleko, daleko. A daleko znači i čak i nuklearni rat. Da li je ograničen, neki možda sanjaju ograničen nuklearnom ratu, ali ne daj Bože da krenu prve rakete, to lako može da izmakne kontroli i zato je uvek, zato taj ceo sistem odvraćanja tokom hladnog rata razvijen, da bi se to sprečilo, jer zna se dobro, jednom kad to krene, to je jako teško zaustaviti eskalaciju i međutim, nažalost, imamo, reklo bi se, neću joj kažem ludaki, zato što oni znaju šta rade, koji stvarno imaju sulude ambicije vladanja svetom, poraza Moskve i Pekinga i neće od toga odustati i tu su im Zelenski i Netanjahu da im da ih drže u igri. Da, evo ovo što si rekao, i onda to čovjek se prosto pita zašto idu znači šta je to da sad oni toliko se upleli u to da idu na sve ili ništa. I bukvalno nema nazad ni za te ljude. Znači, ono, ili jeli pukovnik, ili pokojnik, ili, što se kaže, ili opstanak sveta takvog njihovog, ili, ne daj Bože, smak sveta. Znači, da, Rusija ima tu, jeli, ona ima tu svoju, to svoje oružje koje se zove mrtva ruka, to je ono oružje sudnjeg dana, ako bi Rusija bila uništena, onda bi ostalo to što bi uništilo neprijatelja, tako je. Jer njihova filozofija jeste da svet bez Rusije zapravo i nije vredan postojanja. A u isto vreme, oni su rekli da, tek sada su promenili tu doktrinu, svoju nuklearnu, i rekli da prvi put, evo, u istoriji, oni kažu da, kažu, imamo pravo da delujemo i prvi, ukoliko procenimo da nam je ugrožen opstanak. Znači, da. Nije više čekat ćemo da padne nuklearni projektil negde na našu teritoriju, pa ćemo onda da odgovorimo. Nego ako treba i preventivno. Pa, evo, upravo ta suluda politika, neću kažem suluda, je dovela do toga, opet, kažem, to je nešto mnogo više od toga. I to se ne radi samo o ambicijama vladanjem svetom. To je nešto mnogo dublje od toga. Mi opet dolazimo na taj iskonski sukup dobra i zla. Pa Satana ima ambiciju da zameni Boga. I možete vi da verujete u svete spise, ili da ne verujete u sveto pismo, ne verujete, ja verujem.
i da na kraju da je hoće da se zacari Antihrist u Jerusalimu pre drugog dolaska Hristovog. I sve ide u tom pravcu. E sad, neki to shvataju kao čisto političku ambiciju. Mogu oni instrumenti kao što su Netanjahu ili Zelenski da veruju ili da ne veruju, ali oni koji njima upravljaju, ima oni koji u to veruju. I ja sam vidio jedan citat od previše od 10 godina u jednoj izraelskoj publikaciji o 2-3 najuticajnije rabina u Izraelu koji podržavaju Netanjahua. I tad je jedan od njih rekao, ja mislim da je to negde bilo 2008-2009. Da je Netanjahu poslednji predmesijanski premijer Izraela. I sve ide ka tome. Oni vrlo su uticajni u Republikanskoj partiji, vrlo uticajni i svesno im je dat uticaj u dubokoj državi američkoj. Oni 100% podržavaju Izrael i oni hoće da se što pre da izbije rat, da dođe do Armagedona, da bi što pre se vratio Hristos, i oni isto tako smatraju, kod njih se uvrežila ta doktrina prema kojoj će oni biti uzneti na nebo kad se pojavi Hristos. Pre tih velikih stradanja koje treba da se dese kad se zacari Antihrist, treba taj 3,5 godine, pa će onda da počne taj tih 1000-godišnje carstvo Hristovo na zemlji, i oni će biti sudeonici tog carstva, a prethodno će biti vinuti u nebo, tako da ne oni neće ni osetiti te muke i nevolje koje će proći ostali ljudi. Znači, to, ta doktrina gura, između ostalog, taj deo tog vojno-industrijskog kompleksa američkog u podršci Izraelu, znači na dubljem nivou. Mi imamo tu vrstu pojave, i to je nešto što se ne može samo svesti na obične geopolitičke mahinacije i ambicije. Ja sam baš pre ovoga intervjua sam sedeo sa dekanom Fakulteta za bezbednost, i on mi je pričao o tome kako je, kad je bio u Jerusalimu, mislim, to je bilo 2009. godine, tada je jevreji, Izraelci sa kojima je bio, su mu pokazali mesto gde je sada džamija Al-Aqsa i kupola na steni, gde u stvari oni smatrali da je to Solomonov hram i da će tu biti izgrađen treći hram. Ali oni kažu, tu ovde će da izbije treći svetski rat. Sve ide ka tome. Ovog leta je objavljena vest u nekim novinama da je prvi put posle 2000 godina rođena crvena junica, besprekorna, bez belega, u Izraelu. Nekoliko crvenih junica je rođeno u Teksasu. E sad, navodno su one vraćene u Izrael, prevezene u Izrael, i treba da napune, ja mislim, 3 godine da treba da napune. Neki kažu 2. 2 ili 3. I ako je i dalje besprekorna junica, i nikad nije mužena, nikad nije podjarmljena, onda se ona žrtvuje da bi mogla da počne obnova hrama, to jest izgradnja trećeg hrama. Zato što se ona žrtvovala dok je postojao hram. Morala da bude besprekorna crvena junica. I to bi bilo preduslov za početak gradnje trećeg hrama, da bi došao Mesija. To je po jednoj vrsti verovanja. Drugi smatraju da prvo Mesija treba da dođe, pa onda da počne se gradi hram, nije važno. Ali u svakom slučaju to podrazumeva rušenje džamije Al-Aqsa i kupole na steni, a to je treće najsvetije mesto u islamu. Znači, to neminovno vodi u rat. Znači, uz sve ovo o čemu smo pričali, snove o globalnoj imperiji, imamo ovaj verski ili eschatološki deo, i tu se neminovno sudare ove tri monoteističke religije oko jednog vrlo malog mesta na zemaljskoj kugli, svaka sa svojim tumačenjem, ali to je mesto da treba da se dese ključne i odsudne stvari za budućnost čovečanstva, za sudbinu sveta i za sudbinu svakog čoveka.
Da, i to su, to, mislim, i čovjek kad pogleda ko je to mali geografski prostor, da se tu sve na neki način rešava i da smo mi u situaciji da budemo samo posmatrači u tome. Ali opet, imamo sada priču u Americi, jeli, se govori da se tamo odlučuje, imamo sada Trumpa koji po anketama vodi ispred Bajdena i to dosta, to je nekih za Bajdena je možda i mnogo 40 koliko mu daju, Trumpu 60, ali Kennedy polako ispada iz igre, čini se, a s druge strane imamo te sudske procese i ostalo, a Trump je evo danas izjavio da je Washington centar zla i da će on to prvo da počisti. To mi govorimo ovde odavno. Da, to su nam i naslovi, oni si imamo i ostalo, da. Da, da. Jasno je. Ja sam u kontaktu sa tim Amerikancima, evo, da ponovim, napravio sam ta dva intervjua, ajde da kažem, umešao sam se u tvoju profesiju, sa Scottom Ritterom i Larry Johnsonom, zato što mi je bilo važno da srpska javnost čuje Amerikance koji su nekad bili antikomunisti, stub američke politike, stubovi američke politike prema Sovjetskom savezu, prema Sovjetskom savezu, ne prema Rusiji, koji su sad disidenti u sopstvenoj državi i koji su očigledno faktički drže rusku stranu od kako je krenuo rat u Ukrajini. Da, a izvini, oni su u stvari, ta njihova taktika je bila uspešna, oni su razbili Sovjetski savez. Znači, oni jesu, oni pobedili znaju, su, da, su oni su pobednici, da kažemo, jesu, znači njihova taktika je pobednička. Jeste. I jeste. Sad ono što oni pričaju kao provereni pobednici i ljudi koji su bili u pravu, sad se na njih baca ljaga da oni nemaju pojma, da su ludi, da su ko zna šta, plaćenici i ostalo. Da, i to uključujem tu ime Gregora. Paul Gregor Robertsa, na primjer. To su sve ljudi koji su ovde prevođeni i slušani. A to je bila ta nekadašnja američka elita. Koji je očinio od Amerike na vreme najpoželjnije mesto za život na svetu. Oni smatraju, oni dele to mišljenje da je Washington centar zla. Zašto su oni marginalizovali? Pa zato što su sile zla, da se tako izrazim, preuzele Washington. I to treba da se zna, naša zajednička borba svih nas, normalnih Amerikanaca, normalnih Srba, normalnih Evropljana, normalnih Afrikanaca, normalnih Azijata je protiv tog zla u Vašingtonu. O tome se radi. Ne radi se ni o kakvom sirovom antiamerikanizmu, kao takvom. E sada mi možemo da nalazimo mnogo razloga da budemo antiamerikanci, u smislu da protiv te američke politike, koja je započela te silne ratove širom sveta. Ali nismo protiv naroda i onog, pa ti naravno, si tamo boravio, odrastao si, da. Odrastao, tamo je otišao Tesla, afirmisao se tamo, Pupin se afirmisao tamo. Pa i naša dijaspora ova, ravnogorska i ostalo. Naravno, našli su utočište tamo i prosperirali tamo. Znači, to je zašto bi sada mi se pravili kao da toga nije bilo. Ali ovo nije to. Ovo je nešto sasvim suprotno. I Trump, zašto su Srbi voleli Trumpa? Zato što je on govorio ono što oni osjećaju. On je ustao protiv te vašingtonske močvare. A to u stvari centar zla. E sada, mnogi će da kažu, pa i Trump je deo te priče. Da, i bio u demokratskoj stranci. Nekad davno, jeste, glasuje za demokrate, on to ne krije. I vašingtonski sporazum koji smo mi potpisali je... Moje lično mišljenje, prvo, nije samo mišljenje, analiza. Vašingtonski sporazum nas uopšte ne obaveze, ni po čemu. Sam Trump je rekao da Amerika nije potpisnik toga. Nije. On je samo kao dao dobre usluge. Druga stvar, što ti imaš vlast koja se plaši svakog stranca i koja kleči pred strancem nekim. To je drugo. Ubio je to i Trump. Ali Olga Ravasi, s kojim sam ja u kontaktu, koja je osnivač organizacije Srbi za Trumpa, koja je jako dobra sa McGregorom, sa Grenellom, ona je potvrdila pre 2-3 meseca u nekom intervju sa Grenellom,
Renal je rekao da je Trumpov cilj bio da povuče američku vojsku sa Kosova i Metohije. Ja sam verovao da mu to cilj i da on tražio način da to opravda. Kao, evo, oni su normalizovali odnose ekonomske, nećemo da ulazimo dalje u pitanje statusa i, evo, sad mi možemo da povučemo vojsku. Ako se sećaju ljudi, Trump je bio protivnik ulaska Crne Gore u NATO. Trump je bio protivnik širenja NATO. Da, sećamo se kako je govorio za Duška Markovića, šta je rekao za njega. Ma naravno, mislim, Trump nije ni znao ko je Duško Marković, da se razumemo. Ali njemu je, on je govorio o tome šta mi sad trebamo danas i Crnogorci, oni su, kaže, vrlo su to žestoki ljudi, kako je to rekao. Kaže, sad mi treba sutra da šaljemo neke američke momke da se bore u nekom ratu koje je izazvano oko tog neke Crne Gore. I ja sam to podržavao. Meni je jasno da svaki američki političar još uvek mora da ide na poklonjenje u Izrael, da mora da izrazi privrženost Izraelu, ne kritički podržava Izrael, ma da evo Trump, njegov ego ne može da oprosti to Netanjahu, što Netanjahu čestitao Bajdenu pobedu. A pre toga je Trump stvarno puno uradio i za Izrael i za Netanjahu. On je napravio te takozvane avramske sporazume, normalizacije između nekoliko arapskih država i Izraela, uključujući Saudijsku Arabiju. To je bio ogroman usluga Izraelu. Njegova čerka je udata za Jevrejina koji pripada Habadu. Tako da tu nemam iluzija. Ali je činjenica da je u sve to, ja smatram da je Trump pragmatičan, da on ne želi da ratuje. Evo i on sad kako se izražava o Siju, o predsedniku Kine. To je opet s nekim poštovanjem. On je čak rekao, pohvalio Sija što je nadigrao od Bajdena, i da je on vrlo jaka ličnost, da je on imao dobar odnos sa njim. To je govorio Putinu. Trump je prvi predsednik posle Eisenhower koji nije započeo nijedan rat. Da, čak je bio u Severnoj Koreji tamo, prešao ono... On je probao da napravi mir na Korejskom poluostrvu. Zašto? Zato što mu je stvarno bila ambicija da povuče američku vojsku odande. On je miniran iz Bele kuće, Bolton, između ostalog, tamo očvara. I ti ljudi kojima je on bio okružen su to minirali. On je stvarno hteo da postigne mirovni sporazum. On je najdalje otišao od bilo kog američkog predsednika posle kraja Korejskog rata u pokušaju da napravi tamo mirovni sporazum. Ja to podržavam. Trump je možda bio poslednja nada, bar delimičnog povratka te Amerike koja je postala pre nego što su neokonzi potpuno preuzeli vlast u njoj. Što je rekao Wesley Clark, pučem. Posle 11. septembra 2001. godine. U tom smislu, naravno da navijam za Trumpa, e sad drugi kažu, pa navijam za Bajdena da bi Amerika što brže propala. Međutim, to je vrlo opasno. To je vrlo opasno iz više razloga. Zato što te snage globalističke koje zastupa, čiji je Bajden čist jedan eksponent marioneta, one su najveće opasnost za svetski mir. Drugo, Trumpov dolazak na vlast bi bio toliko veliki otpor bi bio tamo, pitanje da li ne bi izbio neki sukob unutar Amerike, da li ne bi bila neka državna kriza. Zato što mislim da ta duboka država neće da prihvati da ode sa vlasti mirnim putem, neće prihvatiti tek tako da Belu kuću prepusti nekom Trumpu. I jednostavno ja sad navijam za protiv težu toj dubokoj državi. Mislim da je to savršeno jasno. Tako da sada mislim da neće Amerika više, ne može da se konsoliduje. A i ako Trump pobedi, ne može da se konsoliduje više. Mislim da su te podele toliko duboke da to nemoguće više vratiti u prethodno stanje. Tako da ja bih voleo da se to iznutra dodatno destabilizuje, zato što su oni najveća opasnost za svetski mir. Ima tamo dosta dobrog sveta, ja mislim da bi tamo i bilo idealno da se jednostavno te crvene države diferenciraju, odvoje od tih plavih država,
I mnogi to, sve više ti konzervativni republikanci, priželjkuju. Oni nemaju ništa zajedničko. Konzervativac u Teksasu. Da, ljudi ovde, izvini, ne znaju funkcionisanje Sjedinjenih Američkih Država. To su zaista faktički države za sebe. Svaka država za sebe, ima svoje zakone, svoju policiju, čak svoju nacionalnu gardu, ima svoje, da kažemo, i zakone koji, naravno, postoji onaj kišobran federalni, da, ali on je dosta labav i oni imaju jako veliku uslovnu ili kako god nezavisnost. Pa imaju. Autonomiju imaju veliku. I teo sam da kažem da jedan konzervativac iz Teksasa ima vrlo malo, nema ništa zajedničko sa nekim liberalom iz Kalifornije. Ništa zajedničko nemaju. Oni se ne podnose. Tako da bi to bilo najbolje za ceo svet da se to desi, ali ja mislim da će ta duboka država biti spremna da zove svetski rat. Samo da bi sprečila odlazak sa vlasti. I to je ono što je jako opasno. Ali u toj konstelaciji snaga, pa naravno da navijem za onoga koji je baš, bar formalno, neprijatelj te duboke države, zato što to opet su stvari, to su opet stavovi koji teraju stvari na čistinu, čak i da to nije iskreno. Jer pre dolaska Trumpa, uopšte nije, niko nije govorio o američkom establishmentu kao dubokoj državi. To se pre odnosilo, recimo, na neku Tursku. Ili na, pa najviše na Tursku. Da o Americi neko priča tako, pa to je bilo nezamislivo. Posle dolaska Trumpa je bilo jasno, a došao je izabran čovek kao predsednik, ne može da vrši vlast. Komu ne da vrši vlast? Ljudi koji niko nije birao. To je izašlo na videlo, to je najveći uspeh Trumpa. Što je to, njegova pojava isterala te stvari na čistinu i ne može to više da se vrati, taj ljuk u bocu, ne moguće više, Amerikanci više ne gledaju na isti način na svoju državu, postaju sve ciničniji prema njoj, gube veru u nju, tako da to je sve dobar, kad je već Amerika krenula tim putem, onda je to jako dobar proces. Te Amerika, posle pada Berlinskog zida, posle raspuštanja Varšavskog pakta, da je raspušten NATO pakt, i da ona počela da gleda samo svoja posla, mi ne bi morali da razgovaramo o njoj na ovakav način. Moglo je to da bude, i mnogi su se zalagali za tako nešto, oni su poraženi. Evo, u to vreme, još jedan, možda najpoznatiji hladnoratovski američki diplomat, George Kennan. On je bio protiv širenja NATO-a. On je to javno govorio. Nikoga nije slušao. A mi ne bi morali sada da nastupamo, da govorimo ovako, Trump je poslednja nada, da li jeste ili da nije, Amerika, Washington postao centar zla, zato što je Amerika imala pre svoje faze, posle intervencionizma, da se okrene sebi, ode u izolacionizam. Međutim, te struje, od kako su napravili Banku federalnih rezervi, i pogotovo posle Drugog svetskog rata, taj imperialni deo establishmenta je postao, bivao sve jači, i sada ga je bez revolucije neke ili velikih unutrašnjih previranja nemoguće skloniti. I zato moramo da govorimo na ovakav način u Americi. Samo da to prođe bez toga, bez nekog nuklearnog rata, to je najveća opasnost. Inače bi bilo, drugo je kako je Rim propadao, mnogi porede Ameriku sa starim Rimom, dekadentnim Rimom. Ali ključna razlika je što Rim nije imao nuklearno oružje. Mogao je da se da propada polako, da se varvari, da osvajaju Rim, da upadaju, da sve veći deo rimske vojske postane ne rimski, varvarski, germanski, ali oni nisu imali kapacitet da unište svet. Da, evo, i isto pretpostavljam da je opasnost, makar i diplomatska, kada Biden izjavi za CIA da je diktator. I to ponovi i onda vidimo reakciju Blinkena na to. Koji samo da, što se ne hvata za glavu. Jeste, i, ali iz Kine ne dolaze neki oštri odgovori na to. Čini se da ta njihova filozofija mudrosti i strpljenja je nešto što ajde kažemo, se primenjuje u politici. I ovo kada ode Pompeo, bivši državni sekretar, na Tajvan, pa kaže tamo, pozivam moju vladu da prizna Tajvan kao nezavisnu državu, pa kad Pelosijeva ode tamo, pa kad ode i Scholz tamo i ne znam ko je još bio, ova von der Leyen,
mi doživljavamo to nereagovanje Kine kao neku vrstu mudrosti njihove ili strpljenja, a oni to doživljavaju kao slabost. Da, to je jako dobro rečeno. I, međutim, Kinezi su nekonfliktni. Oni bi radije da izbjegnu konflikta koji kako moguće. Oni nemaju imperialne ambicije. Kina nema tu imperialnu tradiciju. Oni bi radije da trguju sa celim svetom. Ali u isto vreme su shvatili da moraju da vojno ojačaju, zato što Amerikanci imaju agresivne namere prema njima. Da će oni da koriste Tajvan, kao što je ono što je general MacArthur rekao, kao veliki nosač aviona, pod nosom Kine. I to je ta opasnost. Inače, Kinezi će uvek gledati da nađu miran način, ili sa nekim da pregovaraju, da ga umire, da ga kupe ako je moguće. To je njihov princip. I zato su pokušali, zato je Si prihvatio da se vidi sa Bidenom sad u San Francisco, iskoristio tu priliku. Mislim, jasno je svima da pitanje je ovo što je rekao Biden za Si je diktator. Koliko on uopšte vladao sobom kad je to rekao. Naravno, Kinezi ne mogu to da ignorišu, jer to je ipak izašlo iz usta američkog predsednika sad. Šta nas briga da li on senilan ili nije? On je predsednik. Ali očigledno po reakciji koje su uhvatile kamere Blinkena, da to uopšte nije bilo predviđeno, da je očigledno hteo i na neki način da bar malo spuste loptu prema Kini. I onda Biden je to napravio tu brljotinu i šta će sad? Mislim, Kinezi nemaju, oni nemaju iluzije, ali oni pokušavaju da retorički i gestovima dobre volje kupe vreme, pacifikuju Ameriku, nadajući se, očekujući da će interni američki problemi da nastave da rastu, unutrašnje kontradikcije, i da će polako da oni se okrenu više prema sebi i da se bave sobom. Na kraju krajeva najbolja pobeda je ona bez ispaljenog metka. I Kinezi bi najviše volili da se tako nešto desi. I zato su spremni da deluju pomirljivo, pa može i defanzivno, ali shvatili su oni. I imali su oni neke iluzije isto tako, da samo da se vrate demokrate na vlast, pa će sve da bude da se vrati na staro. Ali vrlo brzo ih je Biden razočarao kad je došao na vlast. Preuzeo je tu agresivnu retoriku prema Kini koju je zauzeo Trump i još sirovije ona bila. I Kinezi su tad izgubili iluzije i to na unutrašnjem planu su isto izvršili čistke, gde su dodatno očistili te liberale njihove, koji su verovali da, i koji su bili prozapadno orijentisani. Tako da je Si ostao izabran je i treći put, i vrlo moguće da možda bude, da će bude i doživotni predsednik, to je moguće, ali to se, upravo zato da bi se konsolidovala ta sadašnja struja, koja ima vrlo jasan stav prema Zapadu, koja nije prozapadna, koja nije liberalna, i koja je spremna da sarađuje sa Rusijom. I taj stav američke duboke države, globalističke duboke države, pomogu Kini da se konsoliduje iznutra, kao što pomaže i Rusiji da se konsoliduje iznutra i polako odstranjuje taj liberalni prozapadni element. U isto vreme znamo šta se dešava u Evropi, dakle, ovde sve samo nije dosadno. Evo, pomenuli smo na početku emisije izbore i ono što se dešava ovde. Koliko zapravo dešavanje u svetu mogu da utiču na izbore kod nas? Utiču u smislu da što je Evropa, Evropska unija, što više pada u recesiju, to neminovno se odražava na nas, jer mi smo previše zavisni od Evropske unije, u tom smislu prvom. Drugo, kako se zaoštrava i odnos istog-zapad, tako zapadni pritisak na nas raste, da prekinemo veze sa istokom, i mi smo im sve veći trn u oku. Zato što mi ipak održavamo veze sa istokom, sa Pekingom, sa Moskvom,
sa Iranom, isto tako, to mora da se kaže. Indijska predsednica je bila kod nas, čini mi se, ove godine. Da, to je bilo neprimećeno praktično. Mislim, on je ostavilo vrlo malo neki tragove. Pa Indija sama je nedefinisana. I čak Indija sada, igrajući, balansirajući, i pogotovo što je Indija opsednuta Kinom, na negativan način. Rivalitet sa Kinom. Amerikanci to vrlo vešto koriste. I oni pridobijaju Indiju. To može da dovede u opasnost sam BRICS. Ako Indijci ne budu pažljivi, oni sad ulaze u neke aranžmane vojne sa Amerikancima, u dublju integraciju između indijskog i američkog vojno-industrijskog kompleksa, pa to da američke brodovi vojni mogu da pristaju i da budu servisirani u indijskim lukama, to nisu uopšte naivne stvari. Da Indija opet izražava spremnost da oživi taj kvad sa Japanom i Australijom i Sjedinjenim američkim državama. Znači, Indo-Pacifičku, tu politiku američku, koja je u funkciji suzbijanja Kine. I zato Indija nema težinu koju bi mogla da ima na svetskoj sceni, zato što ona gubi, ona je faktički gledano, ona je više na strani Izraela sada, zato što je, recimo, ne pristala da bude deo ovog američkog pokušaja pariranja pojasu i putu, pravljen ovaj novi koridor koji je navodno trebalo da ide Indija, Saudijska Arabija, Emirati, Saudijska Arabija, pa onda kroz Jordan do Izraela. Izlazak na Mediteran preko Izraela, to je trebalo da bude rival ovom južnom kraku pojasa i puta. I to opet Indija sama sebi oduzima taj neutralni status koji je tako ljubomorno čuvala i dolazi opasnost da se svrsta mimo globalnog juga, gde ona želela da vrši uticaj, i među nesvrstanima, i u Africi. Ali sve to, da se vratim na ovo pitanje, kako svetska situacija može utiče na naše izbore. Pa evo, ovo što sam rekao, znači, pad ekonomije u Evropskoj uniji, zaoštravanje odnosa istok-zapad, to se, recimo, direktno nas pogađa to što su Bugari pod američkim pritiskom, što su digli takse na tranzit gasa kroz Bugarsku. To onda olakšava ovaj alternativni gasovod građen sredstvima zapadnim, isto kroz Bugarsku, ali koji ide u Grčku do Aleksandropulosa, gde bi, ako poskupi dovoljno taj gas koji ide kroz Bugarsku, oni se nadaju da će onda da postane konkurentan, recimo, američki tečni gas. I to se, znači, sve te, neminovno se odražava ta svetska situacija i te svetske kontradikcije na nas. Mi ako bi bili uvučeni u ovaj sve zaoštreniji sukob u nastajanju između Zapada i Islama, to bi moglo vrlo negativno da se odrazi na nas, ako se mi svrstamo u Zapad, to je uz Izrael. Zašto, opet ponavljam, šta će nam to? Znači, postoji mnogo tu tački gde se svetski sukob preliva kod nas, to je neminovno. A kao što sam rekao i kao što nagoveštavaju Zelenski, Alicia Kearns, mi možemo bukvalno da budemo uvučeni u tu globalnu igru, tu globalnu šakovsku tablu, i da se i kod nas izazove žarište. Mi u svakom slučaju ne možemo da ostanemo mimo, izvan tih globalnih dešavanja. Da, i evo, imali smo i ovaj gest Egipta, dakle, za vreme Morsija oni su priznali nezavisnu državu Kosovo, a Sisi je
faktički povukao to priznanje. Ja ne znam da ga je povukao. Oni su u stvari... Zamrznuli su. Da, prošle godine su zamrznuli. I sada obavestili nas da će da glasaju protiv, jeli, NDK, kako ja kažem, ovaj, na svim međunarodnim mestima. Da li bi stvarna neka naša pobeda bilo upravo to koliko Evropa na neki način prodire ovde kod nas, da mi zapravo napravimo koraka tamo, evo ove tri višegradske zemlje koje priznaju Kosovo da povuku priznanje. Jer četvrta Slovačka ne priznaje. Pre svega evo Mađarska. Da li ona negde blizu povlačenje priznanja? Ne bih mogao da kažem za Mađarsku, ali mogu da kažem da naš mekan stav prema Kosovo i Metohiji, o kojem smo govorili u prvom... Da li ono obeshrabruje? Obeshrabruje. Zašto bi iko to radio kad vide da ni nama nije nešto mnogo stalo? O tome se radi. Što je tvoj čvršći stav prema onome što je tvoje, to ćeš više da imaš saveznika. Ti ćeš da ohrabriš druge. Kako oni mogu da budu stvarno veći Srbi od Srba, što se tiče Kosova i Metohije? O tome se radi. Znači, taj borben stav gde ti imaš crvene linije, to ohrabruje one koji bi bili tvoji potencijalni saveznici. Ti pomognu onome što je važno za tebe. I da oni shvate da je to važno i za njih. Ako im je stalo da odnose sa tobom, ili ako im je stalo da se svrstaju globalno na stranu na koju bi želeli da se preorijentišu. A ovakava naša politika ne inspiriše nikoga da povuče priznanje Kosova, lažne države Kosova. Da, ono da pričaju kao vidite Srbi kakvu bitku biju, koliko se bore za to, koliko su oni predani tom cilju i ostalo. Tako je. Eto i mi. I mi treba da to podržimo, ako već hoćemo da budemo dobri s njima i ostalo. Da. Tako je. Evo za kraj o izborima. Znači, još se skupljaju potpisi i ako to sve bude u redu, onda se izlazi na parlamentarne izbore. Za beogradske su već skupljeni, ako se ne varam. Tako je. Mi Glas iz naroda, mi smo do kraja dana 19. novembra nedelja je skupili 8.000 potpisa. Trebalo bi nam 11.000, budemo sigurni, a najbolje bi bilo 12.000, zato što računamo da će da sigurno neki ne budu poništeni od strane vlasti ili Republičke izborne komisije. Mi smo već imali dosta akata sabotaže. U smislu da notari zakazani su pa onda ne izađu, ne pojave se ili opštinski overioci, ili da ne možemo dobiti više jednog notara na mestu koje može da prihvati više ljudi nego što jedan notar može da primi. To nam se dešavalo pogotovo prva dva dana u centrali u Maršala Birjuzova 3. Ljudi su čekali po 2-3 sata da potpišu i samo jedan notar. Mi smo morali da vraćamo ljude posle 4. U Novom Sadu se nije pojavio notar, prvi put kad je zakazan. Evo, sada u Kikindi za vikend. Danas u Požarevcu, danas je 20, izvinjam se, ponedeljak. Jako nam je važno da skupimo te potpise, bez toga ne možemo da izađemo na republičke izbore. A mislim da, ne da mislim, ja znam zašto smo mi ušli u to i zašto je toliko ljudi se odazvalo i ponudilo da skuplja potpise širom Srbije, zato što ovako sadašnja politička scena ne nudi nikakav izgled da mi izađemo iz ovog matriksa. Stalno smo suočeni sa istim izborima. Te svaki izbori su odsudni između patriotske opozicije, koja je tu negde uvek oko cenzusa ili malo iznad. Onda imaš uvek tu Amerikanci ujedinjuju prozapadnu opoziciju, i onda imaš SNS koji se pozicionira u centru, ali radi se o tome što cijela ta politička klasa se otuđila od ljudi, od naroda. Meni je jedan od utisaka najjačih od ljudi koji dolaze da potpišu za nas, kojima razgovaramo, pa najzad imamo za koga da glasamo i ne bih uopšte glasao da nije bilo vas. I to je to. Zato što su ovo sve ljudi koji su mogli da se profesionalno bave politikom, ali nisu, u smislu nisu postali deo te hidre političke, stranačke, koja je okupirala srpske institucije. O tome se radi. Mi hoćemo kao
građani Srbije, deo naroda, da resuverenizujemo srpsku politiku. Da postane opet vlasništvo svih nas. Da postane to naša stvar. A ne stvar stranaka, gde mi stojimo svi sa strane, gledamo njihove međusobne kombinacije i samo suštinski se ništa ne menja. Stvarno mislimo da su se otuđili od politička klasa, od svega. I mi na kraju hoćemo da učestvujemo u državnim poslovima sopstvene države. Zato što vidimo, ima mnogo kvalitetnih ljudi koji niko ne sluša. Niko ne sluša, niko ih ne pita za savet, niko ih ne uključuje u državne poslove. I šta to? Mislim, mi možemo da komentarišemo to u nedogled. U nekom trenutku postane malo besmisleno da samo komentarišeš, da samo analiziraš. Ovo što se dešava u Srbiji se tiče svih nas. Na kraju krajeva, svako ima pravo da učestvuje u političkom životu zemlje. Međutim, mi vidimo, ovde ima nekoliko ljudi. Doktor Nestorović, Siniša Ljepojević, Branko Pavlović. To su ljudi koji su poznati javnosti, koji mnogo ljudi sluša, gleda. Ali, recimo, da, iz običnog naroda, takozvanog običnog naroda, iz vlasti ništa, ništa, u redu, ali posle nekog vremena, to, kažem, ne možeš samo da analiziraš. A druga stvar, evo, mi, kao takvi, imamo problem sa skupljenim potpisa. To uopšte nije jednostavno, ako nemate stranačku strukturu, ako ne možete da obećate posao nekome, neki čar, ili ako naravno niste spremni da imate već gotove potpise servirane. Sad se vidi koliko je teško, koliko su visoke barijere napravljene ulasku, ajde kažemo, običnih ljudi, to jest naroda koji nije u tim stranačkim pričama, u politički život. I to je jedna od stvari koje smo hteli mi da iskusimo. Rekli smo, hoćemo svaki potpis da bude naš, da ga je živa osoba potpisala koja zna zašto je potpisala, koja želi nešto da se promeni. Imamo stotine hiljada ljudi koji prati naše gostovanja. U zbiru to je stvarno puno ljudi, više stotina hiljada ljudi. Ako ne možemo da skupimo 10.000 potpisa, tu nešto nije u redu. Tako da, a mislim da dovoljno, ako dovoljno ljudi stalno prati to što govorimo, znači da im je to zanimljivo i da se možda i slažu. Ako se slažete, evo, samo ako niste potpisali do sada, a podržavate ovakve stavove koje ste sada čuli ili od ovih ljudi koji sam pomenuo, generala Kovača, Dragana Stanojevića, Jovana Janića, onda uz Branka Pavlovića, Nestorovića i Sinišu Ljepojevića, onda, evo, pozivam vas da nam date potpis, da možemo da imamo tih potrebnih 11-12 hiljada potpisa, da Republička izborna komisija odobri našu listu. Hvala ti mnogo, inače, na ovom razgovoru. Hvala i tebi, naravno. Hvala i vama, poštovani gledaoci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.